putnički klub Aranđelovac je dosta učinio za turizam ovog grada, a sada je njima potrebna pomoć zbog sezone koja nije protekla dobro, zbog čitave ove situacije sa virusom COVID-19, konji polako ostaju bez hrane. Sa nama je Gabriela Janković, menadžer kluba. Gabriela, u kakvom se problemu nalazi konjički klub? Situacija je takva da s obzirom na to smo mi ove godine imali nažalost samo jednog turistu na višednevnom jahanju i da smo imali samo dva team buildinga koji su bili u ukupnom iznosu 150.000 dinara, jednostavno došli smo do toga da mi imamo zobi nažalost za narednih 12 dana, da sedne imamo za malo jače od mesec dana, a da prostirke kao što vidite nemamo uopšte. Kako ljudi mogu da pomognu, na koji način, šta mogu da doniraju? Trenutna situacija u konjičkom klubu Aranđelovac je nažalost takva da mi imamo hrane za konje u smislu zobi još za svega 12 dana, sene imamo za malo jače od mesec dana, što naravno nije dovoljno za zimu i nije dovoljno za konje. Nama je najpotrebnija hrana za konje. Sada, ko ima sena, ko je sa sela, ko ima zobi, svaka pomoć u vidu hrane za konje nam je naravno dobrodošla, može da dođe ovde, da nam donese, može da pozove na moj broj telefona da se organizujemo oko prevoza i oni koji žele da nam pomognu mogu platiti novac na naš račun, pa ćemo mi sami da kupimo seno i zob. Nama je najbitnije da obezbedimo hranu za konje tokom zime. Ne bi bilo loše da naglasimo da su sve količine dobro došle, da nije bitno da li ima mnogo ili malo hrane, jer malo po malo može se napraviti dovoljno količine. Naravno, znači sve nam je dobro došlo. Mi smo spali na 5 džakova zobi, znači svaki džak zobi, svaka bala sena nam je dobro došla. Kakve zimske planove ima konjički klub, obzirom da je ova sezona, kako ste sami rekli, bila vrlo specifična zbog korone, imali zimskih planova? Pa, za sada imamo kratkoročne planove, jednostavno i nama kao i većini ljudi u gradu je ceo marketing plan pao u vodu. Ono što smo se dogovorili to je da sad za ovu nedelju organizujemo neki fundraising na branču, da svi mogu da dođu, da malo projašu, da se druže sa konjima na branču na polju. Tako da molimo sve koji želi da dođu da nam pomognu da dođu i da se obuku toplo, pošto zbog ovih sada mera ćemo to da organizujemo napolju. Najavili su 13 stepeni, tako da obucite se toplo i dobro nam došli. Podsjetim još jednom naše gledalce o koliko konja se stara konjički klub. O 6,5. Imamo 6 odraslih grla i imamo jednog ponija Nensi. O njima se uglavnom staraju volonteri. Kako su oni raspoređeni sada zbog ove situacije, obzirom da poštujete i pratite sve protivepidemijske mere? Pa, trenutno su raspoređeni kao i po školama, po smenama. Evo, trenutno imamo jednog volontera koji je tu. U sledećoj grupi ćemo opet da imamo, jednostavno se smenjuju. Dogovorili smo se da sami znaju mere, da je jednostavno odgovornost na njima, da sami rasporede i naprave raspored kako će najbolje da se uklope, a da se ispoštuju sve postojeće mere. Individualni časovi se održavaju i dalje, tako da svako ko je zainteresovan da provede lep dan družeći se sa konjima, bilo u manježu, bilo u prirodi na branču, može da vam se javi. Časovi se ove godine odvijaju bez obzira na vremenske uslove, to je ono što je novost i to je ono što je fenomenalno, jer ove godine možete da imate individualne časove bez obzira na to da li pada kiša ili sneg, jer konačno imamo natkriven manjež. Sa nama je Nikola Komnenović, jedan od mlađih volontera konjičkog kluba. Nikola, koliko ti znači volontiranje i koji su tvoji zadaci u klubu? Pa meni volontiranje znači kao da se malo zabavim sa konjima, ovako da im dađu bi ako šta, to. Kako si se odlučio da dođeš ovde? Kako si čuo za konjički klub? Ko ti je preporučio? Pa čuo sam priče ako po gradovima, ja sam došao ako zbog konja, tako. Šta su tvoji zadaci? Šta ti radiš? Pa ovako, malo ću mi štalo, hranim konje, malo ljašem. Čuli smo da hrane ponestaje, hoćeš li ti da uputiš jedan apel na sve ljude koji imaju načina da pomogu da se donira hrana? Šta konji jedu? Konji jedu seno, zob, ne znam. Šta im je još potrebno? Slama? Slama isto. A što se tiče nege i ljubavi, koliko jednom konju treba nege i ljubavi? Pa ja mnogo volim konje, tako. A kada je u pitanju jahanje, jašeš li? Jašem. Ko prvi put dođe, šta treba da zna? Da zna da da drži, na primjer, uzdu, da se uspravi, tako.
A kada je poštovanje životinja u pitanju, na šta ćeš da uputiš sve, na šta da obrate pažnju, kako se poštuju životinje? Pa, na primjer, da ne smije konji da se udaraju, da se tuku, da ne smije konji se plaše se mnogo, da ne smije se zamahuju, da se viče ovde.